Još mesec dana pa će krenuti upisi u prvi razred. Znate, naša škola je bila razvila sobstvenu aplikaciju gde su se online prijavljivali roditelji još pre 3 godine. Prošle godine je i Ministarstvo prosvete napravilo aplikaciju jedinstvenu za celu Srbiju. Obavestit ćemo naravno sve roditelje kada će to početi, da mogu da iskažu interesovanje za upis u našu školu. Mi ćemo preko tog servisa isto njima zakazati testiranje, pozvaćemo ih telefonom da se dogovorimo u koje vreme im odgovara testiranje. Broj učenika će biti isti kao i prošle godine, na nivou opštine je isti broj učenika kao i prošle godine, tako da očekujemo isti broj odeljenja, 4 odeljenja kao što je bilo i do sada. Imamo izvanredan kadar, novu školu, svi đaci su nam dobrodošli.